Go!
Thank you.
strašně ambiciozní. A ty mi se nejde, člověče, krizí jenom. Hry, hajde, kada, co to. Come on!
Pa dobro, da ću se čekamo ovdje do kraja utakmice, lagano, nikakav problem. Pa nije dobro, Teodore, da je dobro, ne bi bilo ovako. Evo sa... Ajde ćeo. Ništa, ajde ćeo. Ima da održi s kraju utakmice. Odiš u te obrne, neće treba problem. Da, da, veš? Sve pa što peti. Izaš, majke. Thank you.
28, no? Giuliano Moriscio. Dammi un po' di pistolizzo, se Yeah.
da mi stavi posle nas. Pa ne znam što. Oh!
Gente,